napisati što si želala. Zašto misliš da bi se Dalila pomirila sa carem kad je jasno rekla da ne bi? Mislim da bi prešao preko nekih stvari, jer samim tim kada dozvoliš sebi da ti neko uputi onakve uvrede, pa posle toga pružiš ruku posle istih, za mene si kao čovjek jedna velika nula. Samim tim što dobro, smo... Dobro, Majo, i ti i Janju što sam... Jesmo, jesmo, ali takve uvrede ne. Takve uvrede ne. Takve uvrede ne. Iskreno, takve uvrede ne. I Janjuš i ja smo imali zaista svađe kakve pas masom ne bi pojao. Tuče. To je znaš ljubavi kako je teško. Ali ja razumijem ovo što je Maja rekla. Vi ste se, samo sekundu, vi ste se nasmijali, ja razumijem, ali Maja se totalno drugačije i u ljubavnim odnosima je ovako ko osoba prezentirala nego Dalila. Sve ovi indijanci debili mentalno zaostali. Maja nikad nije pričala o nekom... Jesam, ali nisam takve uvrede. Takve uvrede nikada. Primala si od Janjuša uvrede, kako nisi? Dobro. Govorio ti svašta. Samo sekundu, Viki. Zato i nisam s tim. Samo sekundu, ej. Ali Maja nikad nije sebi radila to što je Dalila postavljala takve temelje. Ja sam toliko karakterna, ja sam toliko normalna, ja sam toliko, ne znam... Ne znam, Maja je uvijek rekla, ja sam luda, tako, ovo ono, bila otvorena što se tiče neke stvari. Dalila ne, Dalila se je lažno predstavljala u nekim stvarima i u nekim stvarima. Ja u njenim pogledima, na primjer, vidim da je imala lošu nameru kad se vratila iz Amičija. E, to je drugo ako ti nešto vidiš. Vrlo primjerna, osuđivala je švaleracije, kurvarluke, Maja je u Zadruzi 2 bila. Ali kad je pobila... Isto što i Dalila je pričala. Ali kad je sebe pobila, ostala je pri tome, da je sad tako. Jer je osuđivala Lunu. Marko. Ali kad je to pogazila kod sebe, ostala je pri tome. Ko ti pečeš, ti si lagao ovog čoveka, ovaj dalje nakon svega sebe postavlja da je ona... Pa ti izjebala to nije bolje da je pogrešila pa da se vrati. Okej, jeste. Ali ova uvijek kaže, ja sam luda, takva, moj karakter je labila. Ti si lažljivica, ti si lažljivica. A mi je još gore kad se neko predstavlja lažno. Da, a ti iz odnosa u ovom. Ma nema veze, ja sam slobodna devojka, ti udata žena. Ti udata žena. Ti udata žena. Ne mogu kao na... A ne možeš kad nemaš argumente i ja više idim puši. Pametnije. Ivana! E, Majo, ajde samo, ajde da pričamo realno. Ti si u Zadruzi 2 bila jedna od omiljenih, zvali su te Maja Istina i ja mislim da si ti prikupila neke simpatije gledalaca koji su glasali zašto si osuđivala Lunu i govorila brak je svetinja. Da, sad ću ti ovisi. Ali ću ti kažem, isto je imala taj deo kad je... Ja sam bila slobodna. Ja sam tek posle uvidjela težinu odnosa kada sam se zaljubila i kada sam rekla ne osuđujte drugi ljudi, nikada ne znaš što može da te zadesi. Ali tek kad ti se desi. Tako, a sad ću ti objasniti. Pa isto tako i Dalila, razumeš? Ma ne mogu ja da, ja imam svoje mišljenje i sad da se... Ne, naravno, izvoli. Evo ovako, ja stojim iza toga... Konverzaciju, ti kod da si naučila napamet i sad kad te vodite da prekine, ti kao da ne znaš gde si stala. Ma ja znam gde sam stala, ne može niko mene od ovih ljudi da zbuni jer ja znam šta priča. Naravno, izvoli. Ja stojim iza toga da sam ja pravila gluposti kakve, znači, ne postoje. Ali isto tako, ja kao slobodna devojka mogu reći šta hoću. Nemam tu to moralno načelo da ja sad moram da imam neku odgovornost prema nekome. Maju mora da ima ta i slobodna devojka i nema pravo da iskakapi čoveka. Ovi ljudi što više komentarišu negativno, ono što ono svijetu njega, ja njega više volim. Kakve veze ima, pa Luna se opravdavala, mlada sam. Šatro koja je kao, ti Maja i Janjuš bili ste slatki, pa kao Filip je pogledao Dalilu. Onda je hteo da bude sa Dalilom, on bi sa Dalilom bio, ne bi se ljubio sa mnom u radionici iza onog štekera, pa da ljudi moraju da iznose posle 5 sati nepunih od izbora potrčka. A šta kažeš na to što mnogi komentarišu kao da si ti njemu bila spas od toga jer nije mogao da se razdvoji, a video je kuda to ide i kao uhvatio sam za te. Ja mislim da je njemu taj odnos bio jako težak i kad tad bi se to završilo? Da li je moj proces ubrzao sigurno da jeste? Ja sam rekao ovde kad sam došla, ja ću to kad tada počistim, to sam i uradila. Kada me je Milan pitao jednu rečenicu, što si ti rekao, vratit ćeš se svom lemuru, ja sam za jedan dan objasnila šta to znači. Tako da, ne mogu da me poljuljaju, jer sam ja tek kada se Dalila vratila iz Amidžija, videla koja je njena namera, još to dobacivanje kako on kao imao neku nameru da vrši tu neku komunikaciju, ti neki pogledi, pa evo, ja mu kažu što ne može da gleda do sutra i neka gleda. Vi što više utičite na mene, nećete uticati više. Ma mene ljudi, Ivana, izvini samo, Irma. Molimo pravo da radi šta hoće, a onda ne treba da kaže nemojte da mi se petate u odnos, ne spominjim, znači onda tražiš izgovor samo da bi vršila neku komunikaciju. Mene ljudi, Ivana, mene ljudi, ovdje. On to ne radi, on indirektno spomeni i kad spomeni, ja mu to zamerim. To je to.
Mene ludi. Ali ne sume, stvarno ne sume. Majo, niko tebe sad ne osuđuje, nego sam samo ja dodala na to Filipovo što je rekao da Lila je od sebe pravila ozbiljan karakter, pa je to pogazilo. Ću kažem, i ti si imala tu grešku da osjetiš na svojoj koži, da nije uvek. Da, naravno. Sad kao imidž ti izgradiš i prosto... Ma kako, pa svi mi u životu možemo da pogrešimo i da napravimo i dobre loše stvari. To sam samo htjela, Filip, razumem. Ali ne baš da lažem čovjeka s kojim sam bila 5 godina pod istim grom, jela, spavala, pravila decu, pa da ga, da izvineš, zajebim i spavam s drugim muškarcem posle mjesec dana. Baš toliko, znaš, ono... Dobro, Majo, ti s njim spavaš pored Janjuša. To je isto... Ali Janjuš za mene... Ona ostavila Janjuša da bi spavala sa čorbom. Nema me zajebavaš. Pre 5 mjeseci. A ne, usporedba je totalno loša. U realitiju, kad se završi realitiju... Majo je bila u vezi, završila vezu pre 6 mjeseci. Kao ne postojimo na super final, što se desilo svojim ocem. Znam, Majo, ali možeš da negiraš one suze i da skrećeš pogled kad ti se Janjuš obrati. Dobro, okej, Maja je gora od Dalila, ja sam gori od svih, mi smo najgori, nemamo problem s tim. Ja znam da ovdje ljudi 24 sata gledaju svaki moj postupak, svaki moj korak, svaku moju izgovorenu riječ. Svaka moja i mala, i ole mala greška, što nije u muško-ženskim odnosima, odnosno ljubavnim, će se mjeriti meni puta 100. Tako je. Kao što mi se mjeri za ovaj ključ. Razumiješ? Jel očito, ali ja to volim, jel oni govore više o meni s tim stvarima, kao što je malo prije Dejan govorio. Znači, Dejan mene u očima je vidio kao nekoga ko nikad ne bi takve stvari napravio, kao nekog uzornog, dobrog i poštenog mladića. Ako se predstavio kao što se Maja predstavila u Zadruzi 2 sa karakterom ali protiv nikada, braka, dragi Dejane, protiv rasturanja braka, kao što se Dalila predstavila i ti si se predstavio da si pod principom, kodeksom, pa čast, te to važe o žici, te to važe govore o ovo, vaso i tako dalje. Šta govore te to važe? I onda ne mogu da shvatim da ti možeš da uradiš. Šta govore te to važe o žici? Predstavite se onakim kakvim niste. Predstavite se onakim kakvi jeste i ja ću onda reći Filip Car je ukrao. Ali ti se predstavljao sad 3 mjeseca drugačije. Ako ti pričaš da gledamo tvoje izlaganje sa početka ili sada? Znaš, svi smo se mi na neki način... Dora, Majo, nemoj, molim te sad to. Pa ne, ali ti uzimaš Zadrugu 2. Ovo je smehoteka. Ako ja počnem da komentarišem tebe, to će da ima drugačiji epilog i neće biti dobro. Ali ja sebi neću dati za pravo da komentarišem vas rodnost, zato što me ne interesuje i zato što je to na silu, što se kaže, 5 paračke priče. Vidi, ja normalno želim pričati s tom. Samo da ti kažem, zamisli kako glupo zvuči. Tvoje tetovaže, ožiljci, se kose s tim da biš nekome dao ključ da nekom nešto ukrade. Pa da. Ma shodno sa situacijom, druže, ovisi, ja sam ovdje neko ko se ne bavi takvim sve. Eto, u ovom momentu sam napravio to. I sad kao moje tetovaže ne govore da bi ja... Ne, ti si spominjao tetovaže, ne ja. Ne, to je oni obojni. Eto, keltski križ, ne znam. Ne znam, ne znam. Ne znam, ne znam. Ne znam, ne znam. Ne znam, ne znam. Moje tetovaže govori, ja nikad ne znam. Ja nikad ne znam. Ja neću ovo, neću ono. Miruj malo, kaži za Boga prijatelja koji se objasio. Vajda nećeš žensku osobu opljačkati da dati ključ da se opljačka ženska osoba. Šiljaka. Vajda nećeš dati ključ da se opljačka ženska osoba koja bi možda išla kod frizera da se sredi, da pozajmi drugarici pare, da ovo, da ono. Dobro, ali vi mojih 100, ali 100 mojih dobrih djela nećeš ni ti ni niko ovdje reći. E, super. A koja su ti dobra djela? Evo, kad se boriš za pljeskavicu i boriš se da svi budu ravnopravni, a onda uzmeš i ukradeš, daš da se ukradu pare koje služe za sve te ljude koji nemaju, kad nemaju ovdje 100, 200 dinara. A evo, recimo, ti se ne boriš da budu svi ravnopravni, nego da odmah skočiš i uzmeš. Ja sam se za tebe borio da se tvoje stvari ne uzimaju. Ja ne uzimam. Ja sam se borio da se tvoje stvari ne uzimaju. Dok se tebi lažno govorilo da ću ja biti neko i moji prijatelji koji će utjecati na tvoj novac. Ja sam se borio da se takve stvari tebi ne rade. Ne razumem. Ako e, tad nisam bio dobar. Ako sad sam isto loš. Ako možeš samo direktni. Direktni, bio sam protiv toga da ti budeš vrijeđan, tučen sa strane svoje bivše sobe, da se tebi uzima to, bilo šta, guarana tost, da se tebi dobro spominje o parama, o karticama, da ti dobro, se govori da će ti se uzeti sve. A dobro, s tim parama si se ti šišao svakako. Kako sam se ja šišao s tim parama? S tim parama se ti šišao. Ne, ona je donela, jedino što je donela u hotel je donela 6.000 dinara kojih je rekla da je njenih. Ne, uzimane su bile pare. To isto kao kada je ona bila ne znam gdje, pa ti uzu iz jastučnice 3.000 dinara da kockaš. Tako je, to da. Našli ste se, šta da radim ja. Da, da se ne napije žena, da ne napravi. Znaš zašto? Ej, dolazi sa svih strana, ja nikad neću biti opljačkan. Uzeo 3.000 dinara, dao 1.000 Mikiju, 1.000 materi, 1.000 ja kocku, kasne dao. Miljana vrati pare, ne moram da zovem. Ja nemam ja problem se s tim. Kad izađete napolje, upalite klip kad Filip dobije 30.000 dinara, šta napravi?
dođe i cijeloj sobi podijele. Sve jedno za drugo. Ja sam takav. Dobro. Mene ne zanimaju. I hoćeš da se predstaviš takvim, ali onda uzmeš pa iste cijeli. Vi govorite da su gori ovi što su uzeli iz kofera 300.000 dinara. Za mene su gori ovi što imaju 300.000 dinara u ženskom koferu. Svi zajedno. Što je to gori? Kao, kao neka vesela familija nagurali u kofer. Pa što? Što je? Meni što ovo liči, nagurali? Meni ovo liči pa imaš da, ti pare u da si ti Đedović, Peranović, Pop i ovo tvoja komuna. Ovo ga lječiš od ovoga, ovo ga lječiš od onoga, ovo ga lječiš od povrijeđenosti, ovoga da, od da ne pričam sad pa ovdje o čemu. Pa dobro, ti imaš Mikija. I onda kad neko skreće, ti uzmeš pare. Lopatu je i to bulje. Problem ovdje, ovdje je loše znati sačuvati pare, ili kad su ali nije loše terapija. Jebati mame, nije loše vređati i govoriti ženskim osobama da su kurve, prostitutke i tako dalje, ali loše je imati pare u štepu. Zbog čega? Jel bilo lepo kad si ti uzeo one pare za budžet kad je Dalila bila bolesna pa gurao se tuku ljudi za pare? To bilo lepo? Ne, ali neću ja da... To bilo lepo? Ja neću s kijenama više dijeli ko pljeskavice. A vidiš kako nađeš sebi opravdanje. Jesi vidio da pljecu više ne dijeli? Taj novac koji je trebao za budžet da se daje, trebao neko da jede utorak, a ne pljeskavice da se vraćaš. Mogu ti još nešto reći što sam ti tio reći malo prije, ali mi nisi dozvolio. Ja uvek dozvolim da se kaže. Samo malo, ej! Samo malo. Ovaj, neke stvari koje ti meni zamjeraš, ja mislim da ih ti radiš iste, ali na vrlo drugačiji, pametniji način. Ja uvrijedim direktno, jebem ti mamu, ti to indirektno provučeš na način da razvališ. Filipe! Ja, ti meni zamjeraš agresiju, ja sam vidio više tvojih agresivnih nastupa i istupa nego moj. Prema kome? Prema svakom. Filipe, prema kome? Evo prema Mihiću, Filipe, ti si rekao da Maja nije znao. Gdje si ga htio da ga udariš? Ja htio da ga udarim? Ne. Ja ovdje nikad nikog neću udariti. Kada mi se Beli uneo glavom, rekao sam ovo je prvi i posljednji put da mi se neka une u facu, svakom ću se uneti. Svako ko mi krene ovdje. Uneo si se meni, Dejane, ispred vrata, još nisam ni bio s Dalilom, jel komunicira sa mnom. Ne, bio si, da, ja bio si s Dalilom. Ti si tad već ugovorio da ti u mislima si da je ona tvoja već devojka i ti tako doživljavaš i da si ljubomoran kad priča sa mnom. Reagovo je, da. Da, ali govori da se nikom neće unesti, ja samo govorim. Nisam ti se javio. Ne. Drugaje, postoje različita unošenja u vaca. Prvoga. Različita. Imaš na plaći si, ili? Različita su unošenja. A ne, glupo. Dobro, pa dobro, imaš, stvarno, ali komentarišiš uvijek kontra ti kao mene. Komentari su da nije reagovao dok mu se krala u otimala, uzimala žena, sad ispada da je reagovao. Pa ne, nemoj ali da pričaš. Ali on govori da se nikad nije uneo, uneo u faci. Znači, ipak je reagovao. Znači, ipak je reagovao. Postoje, ali na koji način? Različiti tipovi. Na puno manji nego za pare. Različiti tipovi. Ja mogu pratiti. Ne, ja ovako kad stanem ovdje... E, znaš zašto ne možeš? Znaš zašto ne možeš? Zašto? Znaš zašto ne možeš da pratiš više situacija? Zašto? Zato što kada si Đedoviću prišao u kazinu Dalilu nisi vidio za blackjackom kad si htio da ređaš. A jebi ga, ti pričaš na... Pa ili pratiš sve ili ne radiš? Na desetu, deset rakija, deset pelinkovaca i šest piva. Pa ti si ovdje dogledalo video kad si se napio od viske, piva, vine i ne znaš šta si pio, gledalo si gledao Marka i Dalilu. Moraš da se koncentrišeš u pričama. Ne, ja i Marko smo sjedili ovdje i bili fokusirani na to, pričali o tome. Da li vidiš ili ne vidiš? Možda vidiš onako kao onog čega se najviše plašiš. Kao mačka vidiš ili ne vidiš, ne znam. Možda su ti se oni brkovi poremetili. Znaš kad mački odsječeš one brkove, ona izgubi osjećaj, orijentaciju i vid. Što se tiče unošenja u facu, postoje tipovi unošenja. Ja mogu da priđem sad, evo, na primjer, ovako. Ja uđem, ne. Evo, ja uđem i pričam. Ovo je unošenje u facu. A postoje drugo unošenje u facu koje izaziva fizički kontakt. Tako da Mihić meni kad se unao facu izazivao je fizički kontakt na koji nisam odreagovao. Okay, Mihić odreagovao. A kad budem odreagovao, a on fudbaler iz Partizana za simulaciju ono što si rekao da postoji, on bi prvi dobio meni kad ti se odreagovao. Ti si prvi rekao za sebe da si nekad prije. Nemoj ti da spominješ Mihića. Samo sekundu Mihiću, pusti. Ej, Dejane, ali ti si prvi rekao za sebe da si nekada i tekako bio surov, vrijeđo, radio neke stvari. I sad, vidi, glupo uopće da se raspravljam s tobom oko toga. Ja smatram da i ti imaš u nekim momentima vrlo žustre rasprave, vrlo oštre, monstruozne riječi izgovaraš samo na drugačije načine. Ne, imam ja direktno. Monstruozne reči, ako su monstruozne reči da je Mihić Ćale njegovu kevu napravio avionu, pošto kada bi on leti... A ta žena u tom avionu ostala bez ogira i to ne ide. Uglavnom, na toj visini je veliko zračenje. Oni ko znaju, znaju, tako da Mihić ozračen, kao što se vidi iz primjera dotičnog kolege. Ozračen si. Ljudi, niste vi tema. Rengen. Šesti put me spominješ, evo, za sat vremena. Iz kog razloga? Meni i moju porodicu. Imaš neki problem. Pozivaš na neke, aludiraš na neke stvari. Šta je tvoj problem? Kao meni se gleda svaki korak. Ja nisam učekao da uzmem ključ da mi čovjek kaže neke stvari. Jeste, ali ja nisam... Meni on je interesna sfera. Ja njega ne uzimam u učinu. Mnogo smo otišli od pitanja. Uzima meni i moju porodicu. Šta je smiješno? Smiješno nešto. Imaš nešto potrebu da se smiješ? Da ne bi zaplakala za 35 sekundi. Što se ti na mene, bre, brecaš bolestiku jedan?
Cara, ja bih te samo pitala, rekao si da Maja nije znala. Kako nije znala kada je Krle njoj obećao nokte? To meni samo nije jasno. Kad je obećao nokte? Jučer je momak rekao. No, mi jučer to rekao. Jučer je rekao da će ti pare za nokte. Izvoli, Krle. Sad ću kažem sve u vezi pljačke, šta je bilo, kako nemoj je bilo. Nemoj oko pljačke priče! Moram da, ne, i moram da kažem. Ajde, kreći! Moram i kreći priče. A ti bi mogla malo da odmoriš. A zanima me šta ne saznamo ko je ukrao pare od budžeta. Deki! To se ne treba saznati, jel? Ko je ukrao pare od budžeta? Pričamo o privatnim parama četvero ljudi. A ne pričamo o 47 šta je mišlja. Sve će doći na red kao i sve u ovom reality, uveri mi ja znam. Bravo, evo, rekao si jednu bitnu. Znači, ako krademo privatne stvari, ja sad mogu da odem ti ukradem patike. Možeš, parce. Pa krali su prošle godine. E, ovo nisu, ali ovo su isto pare. Oni rekao, nisu tvoje pare, rekao, nego yes. Velikog šefa. Ne, veliki šef kad pošalje da dođe budžet... Možda je pa budžet, kad veliki šef kad pošalje budžet, to sam pričao sa Markom. Hranu i pojedeš, jer za te pare nije hrana tvoja, nisi je ti isto. Ali to ste tako isto vi pričali, ja ne branim sad nikom. Ko? Svi, ti si pričali. Ja pričao da nisam. Uvek ste pričali za bilo šta ovde što se nalazi u ovoj beloj kući. Da to nije vaše, nego od velikog šefa. A onda je i vaša garderoba moja. Garderoba? Hvala Stefane, hvala ljudi, mi imamo porodicu sastanak da pričamo o krađi. Uvijek, kad dođe pitanje za prošlo godište krađa svih mojih stvari, ljudi, pričanje o krađi, možete na porodicu sastanak, ovdje imamo pitanje i gledanje i odgovorite gledalci. Idemo dalje, ljudi, posle emisije da pričate o pljački, pa vi tražite ja ne znam ko je, znam dvoje, troje ljudi. Idemo dalje, pitanje za Mencura. Yes! Okej. Care, to si rekao 100 puta, ja sam te slušala. E, pa to nije došlo pitanje o tome, nego oko 100 evra. Okej, dok... Deki, reći ti tražite lopove u slobodno vreme. Pitanje za Mencura. Za... Okej, ljudi, hvala.